Zaposleni u ustanovi za fizičku kulturu Vali su spremni da se upuste u posao oko održavanja i upravljanja ski stazom na Divčibarama, koja je praktično radila samo jedan dan. Prethodno je potrebno da se završe svi papiri potrebni kako bi staza prešla u vlasništvo grada, to jest stekle se pretpostavke za legalan rad, kaže direktor ove ustanove Milorad Minić. Prvi uslov je da grad dobije stazu, znači da grad dobije stazu sa svim potrebnim upotrebnim dozvolama i pratećom infrastrukturom, jer to je realno, znači ne može ustanova preuzeti to bez saglasnosti grada i grad to može da ustupi ustanovi na održavanje, na upravljanje i verovatno će se napraviti neka procena i ako dođe do toga, ako se steknu uslovi, onda je logičan sled stvari da ustanova za fizičku kulturu preuzme i upravljanje i održavanje ove nove ski staze na Divčibarama. Znači, za sad je to još u formi pregovora, nemamo nikakvih konkretnih ni potvrda ni informacija, izuzev nezvaničnih nekih objašnjenja, čak i ono i u štampi što možete pročitati, to je uslovljeno. Znači, da se bez upotrebne dozvole ne mogu preuzimati objekti, što je po meni sasvim u redu, sasvim normalno. A što se tiče mogućnosti ustanova, mi smo spremni jer imamo i iskustva već u tom poslu iz ranijeg perioda, znači nećemo imati mnogo problema da upravljamo stazom i da je održavamo i na zadovoljstvo posetilaca. Vali se gazduje sa sportskim objektima u Valjevu koji se nalaze na nekoliko lokacija. Mahom su svi u lošem stanju i popravke su neophodne svuda. Sa te strane jako je teško odlučiti se šta je najurgentnije i u tu stranu usmeriti i onako ograničena sredstva. Dobra vest za sve korisnike hale sportova je da je preko Direkcije za razvoj Kolubarskog okruga obezbeđen novac za nabavku parketa, ali da će se do postavljanja istog sačekati kraj sezone dvoranskih sportova. Problem je lociran prošle godine pred početak sezone dvoranskih sportova, znači pokušavali smo nešto da uradimo, nismo uspeli, nismo imali sredstava od grada, nije bilo realno obezbediti toliko para, baratali se tu ciframa i sad smo konačno došli do pravih cifara i već smo obezbedili 4,5 miliona za zamenu parketa, znači to je već 60% je već realizovano, ostaje još jedan deo da se realizuje do kraja godine i jedan deo po završetku radova. Znači, što se tiče toga, to će sigurno ići na kraju sezone dvoranskih sportova, znači, da li je to maj ili maj mesec, zatvorit ćemo objekat na 2 meseca najverovatnije, da u sklopu zamene parketa i uradimo još neke neophodne radove koje u ovoj prilici nemamo šanse da uradimo, obzirom da je hala non stop zauzeta. Minić kaže da je grejna sezona u hali počela 1. novembra i da će grejanje biti primereno situaciji. Opširni razgovor sa direktorom Minićem pogledajte u ponedeljak 9. novembra od 20 sati u okviru emisije Play.